I dobrodošli još jedan snimak. Ja sam Nexen i vi gledate danas jedan specijalan snimak, to jest jedan od snimaka koji je dosta tražen, a dugo nije urađen. Radio sam ranije slične snimke, ali danas eto, rešio sam da uradim to ponovo, pošto mi se jednostavno radilo. Tako da krenem odmah sa pitanjem i odgovorom. Postavio sam bio na mojoj Facebook stranici koju treba lajkujete, što tamo objavljujem sve nove snimke i sve one linkove koji su potrebni. Znači lajkujte Nexen4Games stranicu na Facebooku, ako imate Facebook, pretpostavljam da imate svi. Tamo ću najvjerojatnije tražiti oca da mi postavljate pitanja, umjesto što sam ranije radio, tražim na snimku. Lakše mi je jednostavno, ovako lakše mi je, preglednije nekako. Tako da krenem odmah jednostavno sa pitanjima, pošto ih ima priličan broj, nisam mogao sva da izdvojim, tako da izvinite ljudi ako su vaše pitanje nije pojavilo ovdje, pojavit će se u sljedećem pitanje i odgovori snimku. Ali ovdje sam izdvojio prilično lep broj pitanja, tako da krenem da odgovaram sad odmah. Dušan pita koliko ti je jak komp. Nije pretjerano nešto jak, ali ovako imam AMD Athlon 64-bitni quad core procesor na 2,6 GHz, što nije pretjerano dobro, valjalo bi da bude 3 GHz neki quad core da se uzme ili petica ili tako nešto nekad, ali za sad je to. Imam grafičku GTX 650 1 GB DDR5 RAM-a. I imam 8 GB DDR3 RAM-a, onako, imam jedan hard drive od terabajt i to otprilike sve što vas interesuje. Nikola pita, voliš jesti burek? Ko ne voli? Zeka pita, da li ćeš snimati FIFA 15 Ultimate Team? Najvjerovatnije neću, pošto ne volim sportske igrice, ne volim nešto futbal pretjerano mnogo, to jest uopšte. Tako da najvjerovatnije neću snimati FIFA 15 Ultimate Team, a da ništa ne obećam, možda napravim neku foru, nekad ono, iz jebancije snimim, ali najvjerojatnije ne. Inače, primetili ste, ne čitam prezimena ljudi, pošto otkud znam da li neko želi da vam pročitam ime i prezime u potpunosti, tako čitam samo imena. Mihajlo pita, da li ćeš ikad napraviti neko upoznavanje u Minecraftu ili neke tutoriale? Upoznavanje u Minecraftu možda nekad bude neko izvlačenje, pa dovedemo nekog gosta na naš server ili tako nešto, pošto imamo 20 slotova, a nas je tipa 5-6-7, koliko nas već ima, možda poraste broj. Tako da možda to nekad bude bilo. A što se tiče tutoriala, ako bude potrebe da se uradi neki tutorial, ja ću raditi. Radio sam ranije tutoriale za Zoo Tycoon, kako se instalira mod, radio sam tako neke tutoriale. Ne znam, uradit ću ako nekad bude bilo potrebe da objasnim nešto što želim da vam pokažem. Lazar pita, koje su ti najomiljenije igrice? Najomiljenije igrice bi mi bile Alien Isolation, Sirius Sam 2, San Andreas, GTA 5... Dobro, Minecraft je tu, ne mogu da lažem, iako sam ga slabije igrao posljednje vrijeme, pošto onako je kako me smorio, volim Battlefield 3, 4, Bad Company 2, naravno, baš volim. Ne znam, ima dosta igrica koje volim, ne bih mogao sad jednostavno da kažem, evo mi je omljena igra. Osim za Sirius Sam 2, to je jednostavno moja omljena igra, to uvek će biti. Dajmo, Andrija pita koji mi je najbolji klip. To nisam siguran kako da odgovorim, ne znam kako da ocenim svoj klip kao najbolji klip ili najlošiji klip, ali definitivno volim moje ove snimke što sam radio sa Davidom i sa Vesom u ovome Left 4 Dead 2, ali sa modovima, ono, dinosaurusi protiv vanzemaljaca, to je Marsovaca, kako se već zove snimak, ili anime devojke protiv zombija i kako se zove, ono, šta smo bili, da, Ninja Kornjače protiv Stormtroopera i Hitlera, tako neki snimci, zanimljivi neki snimci, to su mi omiljeni snimci uvijek bili. Tako, predlažem da pogledate te snimke. Onda Stefan pita, kako sam dobio ideju da snimam? Pa, davne tamo 2009. 10. kad sam ja već dobio internet pre 5-6 godina, ne znam i ja, gledao ja tako snimke ljudi koji igraju igrice, naravno ne na srpskom, pošto tad je slabo ko snima, možda čak i niko, ne mogu sada se setim što se tiče igrica. Ovako, pa sam gledao strance, gledao sam Access Adventures in Minecraft, gledao sam tako neke ljude kako igraju Minecraft pretežno. Pa mi se to svidjelo, eto, ali nisam bio u stanju da snimam, jer sam tad imao neki malo prilično loš komp, onaj moj komp koji sam dobio nekad davno, pričat ću poslije imeno pitanje uz toga. I tako ja rešio da snimam kad sam dobio novi komp tamo posle 2010. na 11. kad već. Rešim ja, sad ću ja da snimam, ajde kupim ja slušalice sa mikrofonom, sad doduše koristim drugi mikrofon, ali ranije sam koristio onaj noise cancelling mikrofon na slušalicama, pa mi je zvuk zato malo čudniji u starijim snimcima, i to. I počeo ja da snimam i snimao ja igrice i eto, svidilo mi se kako mogu eto da snimam vamo, da gledate to, ja snimam, zezam se i eto vam to lepo i meni zanimljivo i eto, ja snimam. Onda Mladen pita kako sam upoznao Teodoru i kako je ona odreagovala na moju nesreću koja mi se desila prošle godine na leto.
Pa zanimljiva je to priča, zapravo Teodora je upoznala mene, a ne ja nju. Ona je gledala moje snimke neko vreme, nekoliko mjeseci možda prije nego što smo se zapravo upoznali, pa ona znala za mene prije nego što sam ja znala za nju, znala me sa YouTube-a. Jednom prilikom išao ja u Kragujevac da gledam film sa drugovima i rekao sam bio na Facebook stranici kao ko hoće, ako neko hoće me sretne slobodno, nek on dođe u Kragujevac u Plazu, moći će me vidi. Ona nije vidjela to, ali se slučajno pogodilo da je bila u Kragujevcu u Plazi, mislim ona iz Kragujevca bila u Plazi to vreme. I ona je mene vidjela, nije smjela mi se javiti, tad pa mi se javila, bila na Facebook stranici, mi tu krenemo pričamo, malo eto i upoznamo se, dodamo se na Facebooku i eto tako nastavi dalje to i naravno kako je odreagovala, pa uplašila je se dosta, bila nije bilo lako, veoma težak period za oboje, pretpostavljam, tako da eto, toliko o toj temi. Preko čega skidam igrice, pita Amel. Skidam preko interneta, šalim se. Ranije sam skidao preko Pirate Bay-a i preko Torrent Day-a. Torrent Day je sajt na koji ne možete baš da se prijavite, treba vam pozivnica za taj sajt. Ali vrhunski je sajt, sve skidao u punoj brzini, tako da, nažalost, taj sajt nekako ne možete baš da koristite. Ali predlažem Kick-Ass da koristite sada, pošto, mislim, ono, za tako neke manje stvari ja koristim Kick-Ass ovih dana. Onda imamo Jovan pita koja mi je omiljena igrica, Sirius M2 naravno. Nemanja pita koja mi je omiljena pucačina, pa Sirius M2 je pucačina, tako bi bio Sirius M2, ali pretpostavljam da misliš na ovako neke modern military shootere, tako bih rekao Battlefield 3 recimo. Pošto nisam još četvorku dovoljno izigrao, planiram da snimam četvorku malo uskoro multiplayer, pa ono, za sad mi je trojka da kažem omiljena pucačina, mada Bad Company 2 je veoma blizu tu. Andrej pita imam li MC Premium, to jest Minecraft Premium account. Nemam svoj Minecraft Premium account, imam ono što imate i vi svi one hakovane, ali nemam svoj onaj Premium account kao Nexen4Games, ne da mi se 20 koliko već eura za igricu, jednostavno ne mogu. Šta se tada kažem? Da, a i ne trebam iskreno, pošto, mislim, ti premiumi su vam za Mineplexe i te neke stvari koje mene zaista ne interesuju, ne igram mini igre, tako da meni to zaista ne treba. Onda, Igor pita, hoću li snimati GTA 5, čim izađe za PC tamo 27. januara, ja ga skidam i snimam. Možda čak i kupim ako budem priparama, pošto GTA 5 je igra koju vredi imati. Ako bude radila lepo za PC, mora se vidjeti to. Božić pita, koliko ću snimati Minecraft, to jest koliko će trajati ovaj sad serijal? Pa, trajat će dok ne smori vas ili nas ili kako već bude, dok nam server ne eksplodira, ko zna, vidjet ćemo. Kristijan pita, zašto ne snimam Forest? Zato što je Forest izuzetno kvarna igra, mora se skidati i peče neke gluposti i nije to ono što sam očekivao, ali zato mi se mnogo više sviđa jedna druga igra koja se zove Stranded Deep, znači Stranded, razmak D-E-E-P. Tražite tu igricu, liči dosta na Forest, ali je zapravo starija malo od Forest, samo što još nije izašla, a deluje mi mnogo bolja igra, tako da pogledajte to. Aleksandar pita, kako sam proslavio Novu godinu? Novu godinu sam proslavio sa društvom kod jednog druga, kod njega kući. Bilo je prilično lepo, imati jedan snimak na mom kanalu, zove se Scary Wake Up Prank 2015, gdje smo uplašili jednog druga koji je zaspao bio na proslavi. Tačnije, dvojica njih su zaspali, ali tamo ovaj drugi drug, Markel, on se nije ni cimno, ali zato Nebojša prilično skočio. Ima i Nebojša zapravo postavljeno pitanje, posle pročitat ću on. Nikola pita, zašto snimam? Nako, može mi se. Nebojša pita, da li ću snimati Nether? To nije onaj Nebojša, nego drugi neki Nebojša, okej, okay, nebitno. Da li ću snimati Nether? Sad ne znam da li misli na igricu Nether, pošto igricu Nether nevjerojatnije neću, ili misli na Minecraft Nether kao, ono, drugi onaj svet u Minecraftu koji smo već snimili u epizodi, čini mi se, 11-12. Znam da je malo čudno sad za vas kao epizoda 11-12, tek izlazi, ne znam ja koja, 6-7, danas 8, nemam pojma. Ali snimili smo dosta epizoda Minecrafta, tako da bit će i Nethera u Minecraftu, ako misliš na igricu baš Nether, onda ne. Igor pita šta mi se sviđa kod Teodore, a sviđa mi se jednostavno sve, ona je savršena devojka, sve ono baš volim. Okej, okay, Peđa, najgora igrica u 2014. godini, pa nisam siguran, mislim, mogu da kažem sad najgora igrica koja je na osnovu onoga što sam čuo, ali od igara koje sam ja igrao, nisam siguran za koju bih rekao da je najgora igrica, pošto nisam toliko igara ni stigao baš da igram. Tako da stvarno ne znam šta da kažem na ovo ovdje, jednostavno nemam pravi odgovor, nisam dovoljno igrice igrao, bih znao koja je najgora. Ivan pita da li ću snimati Jurassic Craft mod u Minecraftu. Jurassic Craft mod je dobra ideja, samo možda nekad u budućnosti, ne planiram trenutno.
Aleksa pita, da li ću snimati sa Serbian Games BL? To je zapravo u planu i bit će nekad uskoro možda. Patrick pita, mišljenje o How to Basic i odakle on nabavlja sve ono i da li je to u redu. How to Basic, dosta ljudi ga zapravo hejtuje zato što misle da on troši tako hranu onako bez veze. Zapravo lik radi, ja mislim, u supermarketu jednom i ta hrana s kojom se on igra bi bila bačena. To je hrana koja isti ako rok, koliko sam ja čuo. Ne znam koliko je to tačno, ali ako je to tako, onda je to u redu. Mislim, ta hrana bi bila bačena, ne bi niko pojao tu hranu. Ta hrana je, znači, kvarna, nije prodata. On uzima tu hranu i igra se s njom, jednostavno pravi snimke za vas. Mene samo interesuje ko čisti onaj nered što ostane posle njega, ono je strašno. Ivan pita mišljenje o MOBA igricama, pošto kaže kako ih već, ako ih već ne volim, ali neko mišljenje. Pa ne volim MOBA igre zato što nisu mi jednostavno privlačne, ne znam kako da ti objasnim, nisu mi zanimljive jednostavno. Probao sam da igram Dotu jedno vreme i okej je igra, nije to ono užasna igra, loša igra, okej je igra, samo nije moj tip. Ne volim onaj pogled onako dozgo, ne volim što moram da odigram celu rundu, ne volim što postoje, ne znam, nekako je čudne su meni MOBA igre, ne mogu ja to da igram, nije jednostavno za mene. Ne leži mi, nekako da kažem, tako da neko mišljenje o MOBA-ma, okej su to igre ako je to za vas, ako nije za vas, jednostavno nije za vas, šta vam radim. Pita Rijad, koji mi je cilj na YouTube? Cilj mi je, nemam cilj, snimam ono dok mi se snima, kad dojem na fakultet najvjerojatnije neću više snimati, možda i budem snimao, zavisi sve, vidjet ćemo od toga da li budem mogao da ponesem komp ili ne znam, smislit ćemo nešto, vidjet ćemo, možda i bude snimaka, možda i ne bude. A snimam onako, zanimljivo mi je. Almir pita, preko čega sam skinuo Zoo Tycoon 2? Skinuo sam ga preko The Pirate Bay, koji nažalost više ne postoji, tako da traži na Kickassu. Filip pita, najbolja igra 2014, opet nisam igrao dovoljno igara da bih rekao koja je najbolja, ali od igara koje sam igrao, pa ne znam ni tu šta bih odgovorio, mislim, šta da vam kažem, ne znam ni šta je sve tačno izašla od 2014, tako da opet nemam odgovor na ovo pitanje jer nisam igrao toliko igara da bih mogao da kažem koja je najbolja, jednostavno. Ovaj, drugi youtuberi su, rekao bih, već prešli to, imate kao Best Games of 2014, Worst Games of 2014, tražite na YouTube, naći ćete. Nemanja pita, Hunger Games na Mineplexu, da li ću snimati? Ne, najvjerojatnije ne, možda da, pošto je to Hunger Games, koji mogu da igram, to je jedna mini igra koju bih ja mogao da igram, ali ostale mini igre ne očekujte, tako da eto. Hunger Games možda bude nekad. Nedeljko pita, da li ću je biti još Pixelmona? Najverovatnije ne. Nikola pita, šta planiram dalje da snimam? GTA 5 sigurno, to je ono što je sigurno. A Battlefield 4 planiram da snimam. Minecraft će biti u radu. Trenutno gledate Skyrim, pretpostavljam, u pozadini ovog snimka. Pretpostavljam da će možda biti još koji Skyrim snimak dok budem radio pitanja i odgovore. Biće možda MTA koji snimak, možda padne neki Serious Sam 2 snimak, imam nešto u planu. Biće vlogova nekih, imam tako nekih stvari u planu, nemam ništa mnogo razrađeno, ali to je ono što je sigurno. Da vidimo, Andrej pita, da li ću snimati NBA PES ili FIFA? Kao što sam malo pre odgovorio, što se tiče FIFA, važi isto i za NBA PES, najvjerojatnije ne. Najvjerojatnije, ne znači sigurno, ali najvjerojatnije. Husein pita, imam li sestru ili brata, kad sam upoznao Teodoru, kakav mi je bio prvi komp, PC ili PS4, pa da krenemo redom sa odgovorima. Imam mlađu sestru. Radila je ona ranije snimke neke sa mnom. Samo dosta ljudi vas meša, moju sestru i moju devojku, tako da nemojte mešati njih. Moja sestra je snimala Outlast na mom kanalu jedno vreme, ima i facecam. To je bilo smešno davno kad smo snimali. Da, a sa Teodorom sam snimao Cube World i trenutno snima Minecraft sa još nekim ljudima, tako da. Nemojte njih mešati, a imam sestru Kaće. Onda, kad sam upoznao Teodoru, upoznao sam je 19. aprila 2014. godine. Moj prvi komp sam dobio za polazak u prvi razred u osnovnu školu 2003. godine. Pretpostavljam da su neki od vas zapravo mlađi od mog starog kompa. Ima vas koji ste rođeni posle 2003. Tako mi je to ono wow, mislim, ono nevjerovatno na neki način. Ali eto, moj stari komp je zapravo bio baš ova mašina u svoje vreme. Ne sjećam se šta je tačno imao sve, ne sjećam se koje su specifikacije bile. Ali znam da je bio prilično dobar računar za svoje vreme. Sjećam se da je terao San Andreas, ono kao bilo pšš, ide San Andreas, ide što ćeš. Šans da nije baš tako, ali ono, bio je dobar računar u svoje vreme, tako da eto.
Da vidimo šta kaže dalje. Da vidim gdje sam stao. Aha, PC ili PS4, također ovo sve Hussein pita. Naravno PC preko svake konzole, znači bilo koju konzolu vi ponudite priliku za PC, koji može, mislim, dobar PC. Ne kažem PC ono od 400 eura, 500 eura, znači ako kažem, ako gledam, ako upoređujemo PC i PS4, upoređujemo jednostavno PC koji je 800 eura pa naviše. Zato što taj će da tera sigurno bez problema bilo koju igru. Znate, mislim, možete vi za 600 eura slopite konfiguraciju koja će da tera na najvećim podešavanjima igre, ali ono, to vam je natezanje sad, znači tamo preko 800 eura PC može se poredi sa onim što konzole pružaju, iako su konzole po hardveru dosta slabije, opet ne znam koju magiju oni koriste, ali nemam pojma na... Vajda manje zahtjevan software ili šta već, jednostavno arhitektura je takva da mogu da pokrenu igre na nivou na kom pokreću PC-evi jači. Sa naravno lošim grafičkim detaljima i tako nekim stvarima, ali uvek PC preko konzole. Doduše PlayStation 4, to je PS4, nije loša konzola nikako, super je jednostavno, Xbox One nije loš uopšte. Vredi ih imati ako imate para, ali uvek bolje uzmite PC, jednostavno, ako uzimate dobar PC. Onda... Ivana pita, kad stiže Ana u serijal Minecrafta? Ivana, Ana će biti od 11. epizode, to jest 12. tako nešto. Lapčević pita, kako provodiš dan? Provodim dan tako što idem do druga, drug dođe ko mene, gledamo filmove, snimam igrice, pričam s devojkom najviše zapravo. Malo manje posljednje vrijeme, tako da izvinite ki ono... Šta je rajem, išao sam često gore kod Davida i snimam sad ovo, ali trudim se. Trudim se da postignem sve. Borivoj pita, da li te nerviraju hejteri? Zapravo nisam primetio da ovo što imam hejtere. Ako misliš na nekoga ko konstantno dislajkuje snimke, to mislim da čak i nemam, jednostavno nisam primetio. Da li me ne nerviraju, da ih imam, ne bi me nervirali, jednostavno šta im mogu, ono, baš me briga. Isa pita, koji mi je omiljeni anime? Omiljeni anime mi je Anohana, to jest Ano Himeta Hana, no... kako bi, ono, već zaboravio sam naziv anime, zamislite, nisam odavno čuo. Nema veze. Anohana mi je definitivno omiljeni anime, mada tu je i Another, tu je i... šta znam... Ne znam. Ali Anohana definitivno mi je omiljeni, tako da... Daj, gledajte. Ili Another, Another je vrhunski. Da vidim. Uroš me pita, iskreno mišljenje o Half-Life. Pa, sad, Half-Life je prilično stara igra i moje iskreno mišljenje je prilično pozitivno prema igri, jer, mislim, ta igra jeste uvela tu neku revoluciju u svet, u svet igara, ću reći, u svet pucačina iz prvog lica, a i mislim na druge neke igre, jer unela je tu fiziku i te neke stvari koje igre nisu jednostavno imale na tom nivou u to vreme. I naravno, Half-Life Engine koristi mnoštvo igara danas, tako da Half-Life je super jedna igra, super jedna stvar, drago mi je što se desila u to vreme kad se desila, jer da nije bilo, ne bilo dosta igara koje danas imate, tako da budite zahvalni za postojanje Half-Life. Sad, da li mislim da morate obavezno da odigrate Half-Life, ili Half-Life 2, ili bilo šta, mislim da ne morate. Ali ako izađe Half-Life 3 nekad u budućnosti, valjalo bi da odigrate i prvi Half-Life i Half-Life 2 i sve ono, što je bilo pre Half-Life 3, jer pretpostavljam da ćete htjeti igrati Half-Life 3. To ako izađe, ne znamo još da li će izaći. Onda, Zoran me pita, pijem li kafu? Ne baš, popijem ponekad ono 3 u 1, ali baš retko kad, jednostavno nisam neki ljubitelj kafe. Nije da je mrzim, ali jednostavno nema neku potrebu da je pijem. I Asakura pita, kako sam igrao Medal of Honor 2010, pošto... Ta osoba nema key ili to, ja zapravo imam original Medal of Honor 2010 na ovome originu, tako da ne znam šta da ti kažem, jednostavno treba ti original da bi igrao multiplayer. Sad, da li sam kupio, nisam, zapravo to je poklon jednog druga iz Rusije, tako da hvala ti Vladimire. I ne bojiš na moj drugi iz klupe iz škole, sedim s njim posljednje 3,5 godine, skoro 4 godine, on pita... Šta mi je prvo prošlo kroz glavu kad me udarila struja i da li je to bila struja? Zapravo, to je vrlo vjerojatno bila struja. Najvjerojatnije. Ili je bilo oh fuck, ili je bila struja, nešto ta dva, definitivno. Koliko grba ima dvogrba kamila, definitivno tri grbe. I koja reka protiče ispod Savskog mosta? Pff,
sigurno Dunav, šta drugo. I koliko po tvom mišljenju u domenu logičkih mogućnosti postoji osnovnih epistoloških kontemplacija divergentno uokvirenih dubiozom simbolike? To je kompleksno pitanje koje zahteva onako malo udubljivanje u pitanje kontemplacija divergentno uokvirenih dubiozom. Pa šta da ti kažem? Rekao bih da postoji beskonačno logičkih mogućnosti postojanja. Ok, nemam pojma šta pričam. Tako da, to je to što se tiče pitanja za danas, ljudi. Hvala puno što ste gledali, snima gozaj, like, komentarite, spravite, šerujte, sve ostalo kao do sada. Izvinite ako vaše pitanje nije pročitano, jednostavno morao sam da presečem negde, da snimak ne bude previše dug, evo već 20-ak minuta. Tako da, to je to. Hvala puno što ste gledali, ja sam Nexen i do sledećeg puta. Sayonara.